Ja sam rastirano lice došao 99. ovde sa 5 dece u opštini, kaže, oni koji nisu napravili kuću 2014. i 15. 16. 17. nemaju nikakve privilegije da se uključu u struju. Nećemo mi da legalizujemo koline. Mi hoćemo legalno da budemo kao svi ostali narodi, mi da živimo. Hoću da vam rešim problem. Znači, ako ste kupili zemljište, a nije upisano u katastru, pomoći ćemo, kad se upišete u katastar, ispunjavate sve uslove da se legalizujete. Uzet će vaš telefon sad neko od saradnika Srđanovih, dođete u opštinu, mi ćemo zvati katastar da vam pomogne da sprovedu taj ugovor da vas upišu. Ne znam da li ste vi upoznati ili ne, ovde nedaleko od nas tu je postavljen jedan vojni kompleks koji je sada u urušavanju. Mogli bi to baciti akcenat na to? Dobro ste mi rekli, sad ću ja to da pišem vladi, pošto oni imaju tamo gde dolaze investitori, da mogu da nude i te lokacije. Jer te lokacije su najčistije. Tu ima vode, tu ima obično infrastrukture i čista je državna, nema šta se otkupiti. Mene konkretno zanima moja ulica, živim u ulici Mire Nikolića. Imamo problem, ne možemo da nastavimo asfaltiranje ulice zbog nekog portalnog stuba koji se nalazi posred ulice. Ulica ide pored železničke pruge. Znači, samo će mi proslediti dopis Kolarić, ja ću zvati direktora železnice, to reši, to je stvarno, tražit ćemo železnice da to pomere, jer to je, mislim, normalno, to moraju da uradiš. Moja pokretna kancelarija danas je na Čukarici. Obično sam Ostružnicu, Veliku Moštanicu i Sremčicu. Najvažnija vest za građane ovog dela grada je da ćemo u Ostružnici izgraditi fabriku za preradu otpadnih voda u okviru projekta Čista Srbija, čime će i Ostružnica i Moštanica, a i Sremčica i čitav ovaj sliv dobiti konačnu kanalizaciju i time će se rešiti njihov najveći problem. Kad je u pitanju Sremčica, razgovarali smo o tome da će biti izgrađena fiskulturna sala u osnovnoj školi Duško Radović, da će u martu početi izgradnja novog vrtića u Sremčici. Razgovarali smo naravno i o tome šta možemo još dodatno da uradimo kad je u pitanju samo očišćenje, odnosno odnošenje smeća iz same Sremčice. Velika Moštanica je mesto u kome smo pričali o problemima koje oni imaju, kao što je proširenje lokalnog groblja gde smo obezbedili novac. Radit ćemo novu fiskulturnu salu u osnovnoj školi Branko Radičević i pored toga dogovor je da se uradi kompletna rekonstrukcija vodovodne mreže u samoj Velikoj Moštanici. Što se tiče Ostružnice, u kojoj smo uspeli da uradimo i da renoviramo školu, i da uradimo školsko dvorište, i da renoviramo dom kulture, i da uradimo novu ambulantu, kao smo radili novu ambulantu u Moštanici. Dogovor je da u narednom periodu rešimo problem koji oni imaju sa jednim naseljem koji se nalazi zaista na mestu koje se često plavi, to je nekih 12 porodica koje ćemo prebaciti u nove kuće koje će grad finansirati, kao i da napravimo put Velika Moštanica Ostružnica i na taj način da rešimo najveći deo problema koje imaju ovi građani. Tako se uređuje naš Beograd i tako Beograd pobeđuje.